želim da kažem da lokalna samouprava podržava ovaj projekat i da ćemo mi pomoći našim lokalnim proizvođačima pirotskog kaškavalja da ukoliko budu imali određene troškove u ovom procesu dobijanja evropske sertifikacije, da im financijski pomognemo i sredstava iz fonda za razvoj poljoprivrede. Nama iz lokalne samouprave je veoma važno da razvijamo lokalnu ekonomiju. Ukoliko dobijemo ovaj sertifikat, pirotski kaškavalj će moći da se prodaje širom Evropske unije. Međutim, vi znate kakve situacije što se tiče proizvodnje mleka i proizvodnje kaškavalja, ali sam siguran da će jedan ovakav sertifikat motivisati ne samo prerađivače mleka, već i proizvođače, tako da u narednim godinama očekujemo da dođe do i povećanja broja grla i do povećanja proizvodnje mleka, što će se sve odraziti na razvijenje lokalne ekonomije. Po usvojenoj tehnologiji proizvodi samo mlekarska škola, ali mi smo ovoga puta na razgovor pozvali još nekoliko prerađivača mleka sa teritorije našeg grada. Oni su tu sa nama i izrazili su zainteresovanost da i oni krenu u proizvodnju sertifikovanog zaštićenog pirotskog kaškavalja. Cilj je i da se oformi udruženje koje će lakše kroz projekat moći da konkuriše za dobijanje ovog sertifikata. Kao što sam rekao, mi ćemo svima njima pomoći da ispunimo određene standarde kako bi mogli svi zajedno da se kvalifikujemo za dobijanje tog sertifikata.